po Dijani Budisavljeći. Posle gledam na... kad sam tražio taj film da ga nađem, ima neka hrvatska televizija, zove se Z1. I tamo ima neki program, vodi neki klinja, neki buzdovan, razumeš, zove se Bujica. Tako se zove neka emisija Bujica. I to vodi neki klinja, on glumi nekog ustašu, nešto se širi, nešto. Znaš kakav je smešan, brate. I lupa, i tako i doveo nekog stručnjaka, nekog blejača, nekog, znaš kakav je, brate, ko, mislim, širi u kuku ima nego u ramenima, razumeš, neki Šiljko, što bi rekli Crnogorci, Šiljokuran. On je pisao neke knjige, objavljivao na englesko nešto, o Jasenovcu iz dana u dan. I sad on pljuje po Dijani Budisavljević. Taj što je, kao, nije tačno to, što to su istorijski falsifikati, što je ona napisala, ovo. I kao, znate, kaže, ta deca i žena, kaže, to su, kaže, bili na Kozari neki pobunjenici, a ovi tamo uleteli ustaše na Kozaru i masakrirali, razumeš, srpsko stanovništvo i pokupili žene i decu i u logor, razumeš. I onda žene su poslali u Nemačku da rade, kod Hitlera, a deca su ovde bila prepuštena ono da umiru od gladi, razumeš. I onda kaže, to kad čitaš Dnevnik Dijane Budisavljević, znaš kakve su to scene, to je užas. Mislim, te slike cirkulišu po internetu itd. Ali pazi kako kaže ovaj Buzdovan, taj što ga je doveo iz Bujice, taj stručnjak, šta on kaže. Kaže, to su bili, kaže, neki pobunjenici protiv države, kaže. Kaže, bili, kaže, ovoj divlji pobunu, kaže, mislim, meni je žao, kaže, što su ta deca stradali, ovo ono, ali to su, kaže, bili pobunjenici na Kozari, razumeš? Pazi, ovi uleteli tamo, napravili masakr i onda ovi, razumeš, Srbi se digli na ustanak kad su ovi izmasakrirali ne znam koliko stotina hiljada ljudi, razumeš? Jer niko, Srbi su bili nezaštićeni, to ti je bila ta goveđa kraljevina Jugoslavija, razumeš? A NDH su stvorili srpski zlikovci. 27. marta 1941. godine su postavljeni temelji NDH. Kad su srpski šupljoglavci u Beogradu izvršili državni udar i srušili kneza Pavla. Knez Pavle kupio mir, potpisao trojni pakt sa Hitlerom, dogovorio da nemačka vojska neće prelaziti preko teritorije Jugoslavije, kraj priče. Iskočili patriote, beogradske patriote, ovi, razumeš, salonske patriote, razumeš, ko ovi današnji, ovi, razumeš, šupljoglavci, razumeš, Boško Obradović, Dejan Petar Zlatanović i ostali padavičari. I oni, brate, digli ustanak, brate, i sruše kneza Pavla, razumeš, a britanski kriminalci su to instalirali. I država Jugoslavije se razvale, znači bombardovanje 6. aprila 1941. i napravi se NDH. Nikad se NDH ne bi stvorila da nije bilo državnog udara 27. marta. 27. marta je bio državni udar u Srbiji protiv toga što je knez Pavle potpisao mirovni sporazum sa Hitlerom. Ušao kao u trojni pakt fiktivno. 27. mart, 6. april, posle 10 dana. Posle 10 dana bombardovanje Beograda, nisu oni bombardovali Zagreb. Da je ostao knez Pavle, ništa. Pa ne bi bilo bombardovanja Beograda. Nisu oni bombardovali Zagreb, oni su bombardovali Beograd. Jer Beograd je bio centar pobune. Protiv kneza Pavla. Protiv kneza Pavla i protiv trojnog pakta. Pa znači oni medveđu uslugu su učinili. Pa naravno. I onda dođe Hitler iz roka Beograd, dođe nacistička vojska, postavi se NDH, postavi se Ante Pavlić. Pa ispada ta elita duhovna je kriva za Jasenovac. Pa nego šta? Oni su osnovali NDH. Znači, patrijarh Gavrilo Dožić, patrijarh srpski, 27. marta ujutru preko radija huška, ustanak, evo uzmi, ima da se kupi, ja sam kupio memoari patrijarha Gavrila Dožića i on u svojim memoarima, on se hvali što je napravio ustanak. Patrijarh srpski, to ti je kovajan Filohe polupani što radi u Crnoj Gori, onaj šupljoglavi Atanasije Jeftići. Katastrofa! I ti kad to čitaš, to što se dešavalo 1941. To je ko danas da gledaš? Isto, ništa se nije promenilo. Imaš čoveka koji hoće da spasi Srbiju, koji tu se ponižava sa svakakim šljamom, se sastaje, razumeš, sa onim Clintonom. Jeva, razumeš? Ponižava se da bi spasio Srbiju. Ko Dijana Budisavljević? I ove ustaš, ovi šupljoglavci, retardirani, brate.
Ti kad polaš te na Đubre Info, ja ih tako zovem taj, to je najprljaviji portal koji postoji, razumeš, to je leglo zaraze, laži, pljuvanja, to je užas, brate, to ne može se... To, ja uđem da vidim koliko, to nema granica. Razumeš, Putin da odlikovanje Aleksandru Vučiću, kaže, ponizio Vučića Putin. Zamisli tu stoku, brate, šta. I ti, ko NDH, imaš te ustaše, koji su uzjahali, ne možeš im ništa, to su ovi ti pljuvači, satanisti, taj šljam, razumeš, ta goveđa opozicija, ta beda, to dno dna. I imaš ove ljude koji pokušavaju u okviru demokratije da spasu šta se spasti može. Razumeš, da spasu one jadne Srbe tamo na Kosovu. Razumeš, da pomognu Srbima u Crnoj Gori. Ne možeš ti da pomogneš Srbima u Crnoj Gori kad su to sve ustanici, oni da će dižu ustanak, razumeš. A nema, teološki nepismeni. I to onda se postavljaju pitanja, pa reku je oko za ukaz, ovom za druga, kad te sad udari neko, pa to je potpuno dve, ovo je rečeno u teokratskoj državi, ovo je rečeno u okupaciji. Drugačije se ponašaš u teokratskoj državi, drugačije u okupaciji. U okupaciji moraš da slušaš šta ti kaže komandir. Kaj priče, brate, imate, inače imate da te izlomi, brate, niko neće znati da razumeš da si poginuo. Tako da ovaj, a Dijana Budisavljević je primer, i ne samo Dijana Budisavljević, nego mnogi Hrvati koji su bili i u katoličkoj crkvi za vreme NDH, koji su bili u državnim strukturama NDH, kako su koristili i katoličku crkvu, koja je u vrhu satanizovana do krajnjih granica, ali oni su u okviru katoličke crkve pomagali ljudima. Ovi su u okviru države NDH pomagali Srbima. I u okviru katoličke crkve. Tako da nije to crno-belo. Evo ti ga taj Kamilo Bresler. Pa njega Dijana Budisavljević u nebesa diže. On jeste bio ministar u NDH. On jeste bio ministar u NDH. A taj čovek je, da njega nije bilo, Dijana Budisavljević ne bi mogla spasi toliko silnu decu. On je zaslužan, možda i podjednako, nije podjednako, ali zaslužan je veoma za spas te dece. Ministar u NDH, čovječ. Mislim, ajde da pričamo objektivno, da se ne lažemo tu, da mi sad razumemo šta će Blic da kaže, Miroljub podržava NDH, Miroljub podržava ministra u NDH. To vidjet ćeš sutra Blic kad me stavio nas u stranu sa šahovnicom na glavi. Vidjet ćeš, 100%. Ja pričam objektivno, razumeš? Ja pričam šta je istina, mene ne interesuje što će satanisti da skaču na mene, da mi se kriju, što će da me ponovo hapse i da me razlače po svojim satanističkim medijima. To su miševi, bre. To su miševi. U njihovo pljuvanje mogu samo budale da veruju, razumeš? Mene interesuje ljudi koji ima mozak, radi. Tako da, ljudi ne razumeju Bibliju i ne razumeju kako sistem funkcioniše. Ovo je satanski sistem. I to ono što rekao Aleksandar Vučić tamo u Skupštini, kad su ga napadali ovi šupljoglavci iz Dveri. Kaže Vučić, kaže, ovi kad bi došli na vlast, kaže, Srbija bi nestala za 10 sati. To je živa istina. To je živa istina. A zašto mislite da je to? Pa, brate, ti digneš ustanak protiv NATO pakta. Ovi ono polupani Boško Obradović, on bi digao ustanak, on kad bi se pitao, on, razumeš, pokupio bi ove... Dejan Petar Zlatanović bi bio direktor RTS-a, razumeš, on bi se nešto pitao, on bi skupio dobrovoljce da ratuje protiv NATO pakta. I ovi bi nas spalili, brate. Izrokali bi nas, spalili bi nas. Ko što su Rimljani spalili Jevreje 70. godine i 136. godine. Digli ustanak protiv Rimljana. Ovi dođu, brate, spali. U ono vreme ubiju milion Jevreja. Znaš te u ono vreme da ubiješ milion ljudi, brate? Pozi, u ono vreme, u prvom veku. Znači, spali ih, brate. Zabrane im da tu žive. Jevreji nisu smeli da dođu u Jerusalim da žive. Zabranjeno. E, to bi se nama desilo. Srbima bi bilo zabranjeno da žive u Srbiji. Ko što im je zabranjeno da žive na Kosovu, na primjer. Možda i u severnom delu Kosova. Ti da živiš u Prištini, da budeš Srbin i on. Ne, brate, ima te spale. Razumeš? To bi se desilo. I to je ono što je rekao Vučić, to je živa istina. A ne možeš ti to... A ti sa tim ustašama srpskim, postoje hrvatske ustaše, postoje srpske ustaše. To je mjerno ramanjina, šljamo, oni kad dreknu, brate, njih štiti spoljni faktor. Ti sad kad bi uvatio... Kako ih štiti spoljni faktor? Pa da ruše Vučić. Njima u interesu da se sruši Vučić. Da bi Srbiju spalili. Pa da bi, ne da bi Srbiju spalili.
Najbolje da mi instaliraju svoje ljude. Da instaliraju Đilasa i Jeremića i ove šupljoglavce. Oni će da iskoriste Boška Obradovića, oni bi volili Boška Obradovića da iskoriste ko što su iskoristili Koštunicu. On je kao neki kvazi, kao neki kvazi patriot. Razumeš? Beda, bre. To su ljudi bez mozga, bre. I njima je u interesu da sruše Vučića kad bi mogli. I ne smiješ sad ti da nalupaš ove srpske struče. Pa to onda bi skočila Evropska unija, krše se ljudska prava! Uvodi se cenzura, zašto ne mogu novinari Đubre Info da pričaju šta hoće? Imaju pravo! Zumeš? Pljuvanje, brate, to je demokratija. Blic može da pljuje koga hoće, brate, ne sme nikom mrko da ga pogleda. Kak razlika između terorista iz Blica i onih terorista sa Kosova, Ramuša Haradinaja i Hašima Tačija? Nema nike razlike, ne smeš da ih pipneš. Štiti ih Evropska unija, brate. Kidaju, ovi ljude fizički likvidiraju, ovi oduzimaju dostojanstvo. Znaš, pljuvaju. Ma, brate, šta? A kako štiti ih Evropska unija? Kako? Njih štiti, a kažu da su predsjednika Vučića postavili strane službe, strane ljude. Pa to ti je, znaš koja ti je fora u... Znaš kako kažu lopovi? Glavna fora kod lopova je da viču držte lopova. Znači, lopovi viču držte lopova. Oni kradu. Oni naprave dva genocida nad Srbima. U 20. veku spale preko 3 miliona Srba u dva svjetska rata. Instaliraju komuniste koji naprave duhovni genocid. I onda oni koji su izvršili genocid, kažu da su Srbi napravili genocid u Srebrenici. Znači, oni koji su izvršili genocid nad Srbima, oni Srbe optuže za genocid. To tako funkcioniš. Znači, najgore ubice i koljače, oni kažu da si ti terorista i ubica. To je tako. I šta ti njima možeš? Možda ćutiš i da trpiš. Šta ja mogu, razumeš, novinarima Blica koji iznose najbljutavije laži proti mene. I preko svojih tužioca i sudija me hapse i maltretiraju, upadaju mi u pola šest ujutru i maltretiraju moju trudnu ženu i moju maloletnu decu. U pola šest ujutru, bato. Oduzmu mi pasoš na godinu dana. Oduzmu mi svu, oduzmu kompjutere moje deci. 4 godine. Svu moju biblioteku u elektronskoj formi mi oduzmu na eksternu hard disku. Sve. 4 godine. Razvale me, brate. Oduzmu mi 2 telefona. Kome ja da se žalim? I posle se pokaže da ja nisam bio terorista. Oni su me optužili da sam ja terorista, rušim brane u Holandiji. Pravosuđe pokaže da ja nisam bio terorista. Da li će novinari Blica da odgovaraju i njihov urednik? Neće. Oni mogu da pljuju koga hoće. Oni ubiju 1,5 miliona Srba u Prvom svjetskom ratu i osakate još nekoliko stotina hiljada. Jesu odgovarali? Jesu platili ratnu oštetu? Nisu. U Drugom svjetskom ratu je plaćena ratna ošteta nad ubijenim Srbima? Nije. Ti potpišeš Kumanovski sporazum, razumeš, oni dođu i proteraju srpsko stanovništvo s Kosova. Ti možda potpišeš kako doćeš u ugovor, to ne važi, jer oni su sudije. I onda ti s njima moraš da cinculiraš ovo, ono, razumeš da ovo, razumeš, on te zvizne po jednom obrazu, ti okreneš drugi. Šta? Šta možeš? Šta ti možeš? Možda trpiš, ćutiš, brate, ideš u zatvor, maltretiraju te, mogli su da me ubiju. Ja sam dobro prošao. To znači neće sutra da me ubiju. Ali ja neću da budem njihov potron, njihov ljigavac. Ali ja ti pričam kako sistem funkcioniše. Znači, kad te neko udari po jednom obrazu, u okupaciji, u zatvoru, moraš da ćutiš, brate. Zaustavite policajac na saobraćenja, policija te reketira. Šta, brate, platiš reket? Če se svađaš? Svađa se, brate. Pa će ti piše krivičnu prijavu, napad na službeno lice. A te? Imaš naletiš na policajca koji hoće da te reketira. Treba njemu pare, treba da kupi sinu Nike patike, razumeš? Šta sad, to ti je sistem, brate. Idi u prirodu, u šumu, tamo nema reketiranja, brate. To je ono što ja pričam. Ti dođeš u sistem i hoćeš da budeš neopečen. Pa ne može, bato. Ne može. Idi u šumu, u prirodu, tamo ćeš da budeš neopečen. Ti tražiš pravdu u demokratiji, pa to ne postoji. To je ono što kaže vaš prijatelj iz Dveri, koji je bio ovde. Mi se zalažemo za fer i poštene izbore demokratske. Čemu ti pričaš, prijatelj? Gledaj kako možeš tu da iskoristiš, da nešto spasiš, šta se spasti može, da ugasiš neki požar. Razumeš, ti ćeš da se boriš za fer i demokratske izbore i poštene izbore. Fer i poštene demokratske izbore. Dajmo se, glupiramo, ljudi. I Dijana Budisavljević je primer. I ti ljudi
iz katoličke crkve i iz državnog sistema NDH koji su pomagali Dijani Budisavić, oni su primer kako jedan destruktivan sistem može da se koristi, da se pomogne ljudima. To je fenomenalna poruka a dnevnika Dijane Budisavić. Mnogi će da uzmu film i knjigu dnevnik Dijane Budisavić da iskoriste, da napadaju i da optužuju. Hrvati su ustaše! Nisu Hrvati ustaše. Jedan mali procent Hrvata su ustaše, isto kao što je mali procent Srba ustaše. Postoje hrvatski ustaše i srpski ustaše. Znači, hrvatski satanisti i srpski satanisti. To je mali procent, ali njih podstiče spoljni faktor, oni imaju oružje, oni imaju zaštitu međunarodnju, oni mogu da rade što hoće. E, to je sistem kako funkcioniše teokratija. Mala grupa moralnih ljudi, koju štiti Bog, napravi red u državi. E, to je model, kao što mala grupa satanista, podržana od svetskih satanista, napravi NDH. Napravi Evropsku uniju. E, tako se pravi teokratija. Bog te zaštiti, malu grupu ljudi, i oni naprave red. Brate, uvedu se zakoni. Kraj priče. Ovi uvedu ustaške zakone, satanističke, razumeš, ubijaju, izgladnjuju, izgladnjuju. To začitaš. I zaće sad uskoro kod nas knjiga dnevnik Dijane Budisavić, vidio sam na internetu. To da uzmeš da se čita. Iako ima na hrvatskom besplatno da se skine na internetu. Knjiga, ko će čita na hrvatskom. Tako da, to je odgovor na pitanje, dnevnik Dijane Budisavić je odgovor na pitanje šta je Isus rekao kad te neko udari po jednom obrazu, krenem u drugi. Treba da se počita dnevnik Dijane Budisavić. Kako u jednom satanskom okruženju treba funkcionisati, kako se ponašati, da bi se spasili ljudi. Naravno, treba se sklanjati od toga. Ako hoće da živi u sistemu, ako hoćeš da živiš u sistemu satanističkom okupaciji, hoćeš da imaš privilegije sistema, ako nećeš da imaš posla se sa sistemom, kao Miroljub Petrović, odeš bata lepo na selo, nemaš posla u